Najvažnije je da kada su naši najmlađi u pitanju, da barem u toj populaciji nemamo neka povećanja broja obolelih i najvažnije je da njihovo zdravlje očuvamo, a kako bismo drugačije nego smehom i nekim vaspitnim, da kažem, zabavnim programom. Gde ćete bolji i kvalitetniji program te vrste, ako ne u pozorištu lutaka, musical za decu o raspevanoj zaleđenoj šumi, Bila jednom jedna zima. Najmlađi će moći da pogledaju još večeras, ali i u nedelju, a saznaćemo i da li je na programu, odnosno na repertuaru pozorišta lutaka još koji dan od nedelje. Sa nama Zorica Filipović, šef marketinga pozorišta Lutaka Niš. Dobroveče i dobrodošli. Hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, ova predstava, ja mislim, za manje od sat vremena večeras, a i u nedelju. Tako je, tako je. Evo, proba je u toku, uskoro će i publika početi da pristiže, a glumci izlaze na scenu u 18 sati. Reč je o jednoj divnoj predstavi koja je nekada u stvari, koja je započela svoj taj neki repertoarski život kao novogodišnja predstava. Ona je pred 10 godina bila na repertoaru kao novogodišnja predstava, ali zaista je prijem kod publike bio jako dobar, tako da je vremenom, da kažem, prebačena u neke repertoarske vode, neki novogodišnji elementi su, više nisu u predstavi, nema više Deda Mraza, nema te novogodišnje priče, ali je prilagođena jednoj sasvoj drugoj temi. Junaci su isti, pesme su iste, songovi su isti, tako da publika i dalje uživa u toj predstavi kao što je uživala i u onoj novogodišnjoj pre 10 godina. Ja bih rekla da je pre 10 godina predstava bila prilagođena novogodišnjoj predstavi. Može i tako da se kaže. Jer smo pozvali i Deda Mraza da bude deo te priče. Ono što može u stvari i tako da se kaže, ali ono što treba da kažemo da je ista priča i da je ista postavka. Da, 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 ista je postavka. Tu su Nataša Ristić, Davorin Dinić, Marija Cvetković, Toma Bibić, Srđan Miljković, Dejan Gocić. I lepo je interesantno za tu predstavu što su oni u stvari autori predstave. Eto, to je bila prilika da oni pokažu i neke svoje talente koji nisu samo glumački, jel te? Neko od njih potpisuje režiju, neko potpisuje dramatizaciju, adaptaciju, neko potpisuje tekst songova, neko izbor muzike, neko kostime, plakate, dizajn plakata, programa. Svako od njih je radio nešto i u stvari su oni i autori predstave. I oni sami kad pričaju i o toj predstavi kažu da je to jedna od njihovih omiljenih predstava, što je sasvim i razumljivo, pošto su sami i stvarali, onda i naravno da navijaju malo za nju. Ali je činjenica da je publika jako voli, da je uvek puna sala, da se uvek traži kartu više. Tako da, evo, to je i sada situacija, u istoj situaciji smo, pogotovo sada kada ne možemo da primimo svih 212 gledalaca, nego primamo 106 gledalaca po ovoj predstavi. Tako da i za današnju predstavu, ja mislim da su već, ne da mislim, nego karte su već rasprodate ili rezervisane i ostaje ovaj termin u nedelju u 11:30, pa ako slučajno još ima karte, taj to gledalci mogu da pohitaju ka našoj blagajni i da ih obezbede blagovremeno. Dobro, ovo može da bude, s obzirom da smo pre 10 godina uz ovu predstavu častili mališane i prisustvom Deda Mraza i podelom paketića i svime ostalim, ova predstava sama po sebi može da bude divan poklon mališanima, bez da imamo i Deda Mraza, bez da imamo paketiće, nego prosto da uživaju u toj predstavi koja obiluje songovima. Znam da se mnogo više peva nego što se priča i što je dobro, jer u principu deca nekako više, u stvari ja to ne mogu da izmerim, da li više vole one narativne ili da ih tako nazovem, ili ove pevane predstave? Jedne i druge. Vole i jedne i druge. Zaista prate pomno sve ovde, naravno, i zajedno sa glumcima i pevaju i igri. Oni ustanu sa svojih sedišta i onako tu, u onom malom prostoru koji imaju pored sebe, zajedno sa glumcima učestvuju u predstavi, a kada su narativne predstave, onda tako pomno i tiho prate, ali onda i navijaju, onda govore glumcima, odnosno likovima iz predstave,
predstava, ne, pošao je tamo, krenuo je tamo, ne, navijaju za pojedine likove, tako da svaka vrsta predstave u stvari ima ovo svoje draži koje mališani naravno prepoznaju. Jasno. Ono što jesmo rekli, u nedelju će moći još da je pogledaju od 11.30, znali se možda repertoar do kraja meseca ili to opet morate zbog epidemije da nekako na kraći rok planirate? Na kraći rok, ne pravimo više mesečne repertoare, baš eto, iz tih nekih razloga koji mogu da budu nezgodni, da nešto najavimo pa da zbog eventualne bolesti nekog od članova glumačkog ili tehničkog ansambla nešto mora da se otkaže ili pomeri, tako da idemo na neke nedeljne repertoare. Sljedeće nedelje bi trebalo da budu na repertoaru Patkica, Žutkica i Trnova Ružica, ali i to ćemo blagovremeno obavestiti naravno i vaše i naše gledalce. Sajt se redovno ažurira i tu se možemo isto... Sajt i Facebook. Facebook je u stvari najbrži, tu prve informacije dajemo, ali trudimo se da sve ispoštujemo kao što smo rekli, ali ima nepredviđenih situacija, nekada bilo ih, evo sada smo hvala Bogu svi zdravi. Tako da se nadamo da će tako i ostati i da ništa nećemo menjati u svojim planovima. Što se tiče nekih drugih planova, pritom mislim na neke nove predstave, neke nove naslove, mi smo se, čini mi se, pred kraj 2021. godine sreli u ovom studiju, tada smo pričali nešto na tu temu, je li se tu nešto menjalo? Kada se očekuju možda neke premijere? Pa, u februaru bi trebalo da počnemo da pripremamo novu predstavu Pop Ćira i Pop Spira. U režiji Predraga Štrpca, to će biti dramska predstava sa jako jednim većim ansamblom, jer toliko likova ima da i zahteva jedan onako malo veći ansambl. I nadamo se sada negde u martu da će biti premijera. Naravno, ništa ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo, ali to su planovi. Nakon toga bi trebalo da radimo opet jedan musical. U pitanju će biti Čarobnjak iz Olza. Tako da, koga smo mi već imali u Lozančićevoj mreži pre mnogo godina, ovo će biti jedna sasvim drugačija postavka ove predstave, ovog dela u stvari. I negde na jesen bi trebalo da imamo na repertoaru i bajku o ribaru i ribici koju bi trebala da radi jedna gošća iz Hrvatske. To je za sada neki plan. Nadamo se da nećemo morati da i radimo neke izmene zbog opet nekih epidemioloških razloga, da će gosti iz inostranstva moći, mislim iz regiona, hajde da kažem sad, iz drugih zemalja moći da dođu, da neće biti nekih zabrana, prepreka njihovom dolasku. Pa ćemo, eto, pratiti situaciju, ali eto, tako smo planirali, pa vidjet ćemo šta će biti do kraja godine. A dobro, ja sam negde čitala, nezahvalno je davati prognoze u ovakvim epidemiološkim uslovima, ali negde sam čitala, izdrži svete još januar i februar, već u martu mesecu kreće ta korona da jenjava i da ćemo lagano negde do leta možda uspeti da je kažemo zbogom. To bi bilo divno. To bi bilo divno, jer zaista, ja ne znam, rad pod ovakvim pritiskom u smislu da ne možete da planirate, nego jednostavno ja verujem da ljudima koji žive nekako od dana za sutra najlakše pada sve to, jer oni su naviknuti na takav režim i rada i planiranja sopstvenog života, ali neke ozbiljne ustanove poput vaše i vama slični, oni planiraju, brate, celu sezonu, pa polusezonu ili već kako to ide. I uglavnom se neki koraci znaju unapred mesecima, ovako je zaista veliki pritisak i prosto sve nekako visi u vazduhu, sve kao tuja, a nije. O tome se... Tako je, ali za ove dve godine koliko već sve ovo traje, smo morali da se prilagodimo tome i da i mi rešavamo pitanja neke i prepreke i izazove od danas do sutra. Bilo je izmena repertoara prošle godine zbog bolesti kolege iz Bugarske, pa smo morali da radimo neku drugu predstavu umjesto najavljene. Eto, nadamo se da će zaista mart doneti neko jenjavanje i leto doneti. Proleće u svakom smislu. Proleće u svakom smislu i da do leta neće biti korone, pre svega zbog zdravlja svih nas, a onda i zbog svega onog što čini normalan život svakog od nas pojedinačno, normalni život svake institucije, ustanove, svakog mikro i
makrosveta, mislim. Jasno. Pojedinačno. Dakle, još jednom ću vam ponoviti, večeras od 18, ali u nedelju 16. januara od 11.30, musical za decu o raspevanoj zaleđenoj šumi Bila jednom jedna zima. Ponovit ćemo Davorin Dinić, Srđan Miljković, Toma Bibić, Marija Cvetković, Dejan Gocić i Nataša Ristić su potpisnici ove predstave, da tako kažem, jer rekli smo da je svako od njih uradio po nešto za predstavu. Nije samo da je glumio ili samo glumi, već ima tu mnogo čega već njihovog u predstavi utkano. Kada njihova imena čujete i kad znate da je pozorište Lutaka jedno od najnagrađivanijih, ja bih rekla, u našoj zemlji, jer i festivali u zemlji i u inostranstvu i u ovom našem bližem regionu to samo dokazuju, ništa nisam izmislila, ništa ne lažem. To pokazuju, jel te, podaci sa festivala i nagrade koje donosimo sa festivala. Evo, pripremamo se i za festivale koji će biti ove godine. Pozivi nam stižu, mi prijave šaljemo i planiramo, pa vidjet ćemo sada. Vidimo da i gosti iz regiona nam šalju pozive. Evo, stigli su pozivi iz Crne Gore, iz Hrvatske, iz Bugarske, tako da svi se nadaju nekom smirivanju ove situacije, pa planiraju i festivale, pa se nadamo da će se to i obistiniti. Samo širite optimizam. Samo optimizam širite i bit će nam svima lakše i lepše i bolje. Da. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za nas. Uvek. Po ovoj hladnoći u pozorištu radi grejanje. Kod nas je jedna topla zima. Topla zima, je li tako? E, bravo. E, pa ako vam fali topla zima, dobro, imamo tek drugi ledeni dan. Rekli su ove zime bit će nekih 40-ak ledenih dana, šta god to značilo i koliko god to trajalo. U svakom slučaju preživet ćemo. Znali smo mi da preživimo i minus 20, pa šta? Šta je to za nas? Mnogo hvala, pozdravite sve u pozorištu, pozdravljamo vas iz pozorišta i pozivamo da ako ne stignete večeras, ako niste već unapred nabavili ulaznicu, obezbedite je za nedelju od 11.30, bila jednom jedna zima, nećete se pokajati. Oni mališani koji su svoje paketiće i družeći se sa Deda Mrazom, zajedno sa njim pogledali ovu predstavu pre nekoliko godina, sada će uživati nekako malo drugačije, a opet isto zadovoljni izaći iz pozorišta. Sa nama je bila Zorica Filipović, šef marketinga pozorišta Lutaka Niš. A mi vas vodimo sada u veliko pozorište, u Narodno pozorište Niš, gde se za nekih 7-8 dana očekuje nova premijera, opet musical, željni smo pesme i dobre zabave pozorišne. Neki to vole vruće, po isto imenom filmu iz 1959. u režiji Aleksandra Marinkovića, dakle premijera 21. januara, a prve reprize 22. i 23. januara u Narodnom pozorištu u Nišu.